Oborena je balistička raketa iznad Krima. Ruska protivvazdušna odbrana oborila je iznad Krima ukrajinsku balističku raketu, saopštio je lider Krima Sergej Aksionov. Kako je rekao, raketa je ispaljena iz raketnog kompleksa Grom 2. Nema oštećenih objekata. Ovo je drugi potvrđeni slučaj obaranja rakete iz sistema Grom iznad Krima. Prvi je bio u aprilu, prenose mediji.